Dobar dan, dobrodošli, moje ime je Petar Vasić. Idemo odmah na klip, a pričat ćemo o tome šta u 2024. funkcioniše na društvenim mrežama za vaš biznis. Ide biznis. Ok, idemo odmah. Ok, pre jedno 4-5 godina pričao sam vam, dođite na TikTok, besplatno je bilo sve. Znači, bilo je haos, mogo si da dođeš do nenormalnih ričeva, da napraviš karijeru, što su, mislim, neki i uradili. A sada, završamo ovu 2023. i ulazim u 2024. Šta je to, Petre, što će da funkcioniše u budućnosti? Sada ću da vam ispričam. Kao prvo, počinju polako da se dešavaju razlike između Reelsa, TikToka, Shortsa. Vidimo blage razlike. To ne znači da ne trebate da postavite svuda isti content, pošto znam da ne možete za svaku platformu da kreirate nov sadržaj, ali možete makar malo da ga prilagodite. Znači, ono što vam predlažem je da, kao prvo, ok, bez TikToka u svakom slučaju ne možete, to je otprilike jedna od najbitnijih platformi, a ja mislim da možda the platforma gdje trebate da postavite sadržaj. Instagram super, Facebook super, ali TikTok je mesto. Znam, i dalje neki ljudi misle da je to za decu, apsolutno nije za decu. Ne trebate da se glupirate tamo, možete da pričate ono što pričate, jer je ta platforma jednostavno sazrela. E sad, u 2024. očekujemo segmentaciju platforme. Šta to znači? Svaka platforma će polako da zauzme svoje mesto. Instagram je počeo da uvodi sve više i više gamifikacije. Ne znam da li ste primetili da možete da osvojite određene badževe. By the way, ako osvojite sve badževe, vaš content, odnosno vaš profil će biti vidljiviji. To je najavljeno u novom update-u. Još što je novo najavljeno u update-u je AB testiranje. To je stvarno bitno da razumete. Na Instagramu ćete moći da AB testirate vaše reelove. Kako se to radi? Moći ćete da stavite 4 različita opisa vašeg reelsa i 4 različita thumbnaila, odnosno one slike koje će da se pojavljuju u feedu. Mislim, ovo smo mi radili što se kaže pešaka, a omogućit će reels u 2024. On će 30 minuta da pusti vaš reels, odnosno različite kombinacije sa različitim thumbnailovima i različitim opisima i vidjet će koji najbolje performuje. Onaj koji je najbolji, on će da bude vidljiv svim ostalima. To je vrlo bitno da znate, tako da iskoristite tu opciju, jer stvarno, ako pratite možda BeastTheBeast, znate da on menja, ja ne znam koliko thumbnailova na svojim klipovima, konstantno traži koji je pobjednički da bi na kraju ostao taj pravi i da bi mu zarađivao naravno pare. U svakom slučaju, Instagram želi da vi postojete više, to je glavno. Zašto? Mogu i to da uđem u te detalje, ali ne znam koliko su bitni. Ok, znači Instagram nije toliko agresivna platforma kao TikTok, tako da ona, da kažemo, kada indeksira postove koje će da vam prikazuje, nije toliko veliki izbor, aj tako da ga nazovemo. Njemu treba što više sadržaja kako bi, da kažemo, bio konkurentan platformi kao što je TikTok. I zato vas nagovara i, kažem, nagrađuje da postojete što više. Ok, pa da se vratimo. 2024. dolazi i vi znate da sam ja odlepio za AI-em i vrlo velika razlog tome je zato što vidim veliku ulogu AI-a u marketingu. Ja kažem, vremenom će verovatno AI da preuzme sve naše poslove, isto tako i marketing, ali do tada treba da ga iskoristimo što više. Ljudi su možda i prenaglili da generišu sve uz pomoć AI-a i ti klipovi ne funkcionišu baš najbolje, ali šta funkcioniš? Mi u agenciji stvarno koristimo ChatGPT prvenstveno za traženje ideja, u smislu daj mi 10 ideja o tome i tome, ne znam, o reklamiranju telefona. On će da vam da neke ideje, ali nemojte da uzimate to zdravo za gotovo, nego ako vam da 10 ideja, vi ćete vidjeti unutra jedno 2-3 dobre ideje. Onda sa tom idejom pitajte ga još. Razgradite ideju i vidjet ćete kako to dosta bolje funkcioniše. Plus, možete da uzmete i da pomoću ChatGPT-a radite istraživanje. Da kažete, ok, ja ne znam dovoljno o toj oblasti, ne znam, recimo o kamerama, da reci mi, nauči me šta je sve bitno za kamere, koji su prednosti kamere na iPhone 15-ici. I onda, faktički, da vam on uradi onaj najveći deo što smo mi pre morali da googlamo, tražimo, čitamo različite blogove, on će da vam sabere sve to znanje i u stvari ubrzat će vaše procese.
Druga stvar gde mi koristimo AI i stvarno vam predlažem je u stvari za pokrivalice. Pokrivalice su oni delovi klipova gde vi pričate i da ne bi bilo monotono, kada pričam. Znači vi ubacite neke druge kadrove i ja vam predlažem da koristite Midjourney za ovo. Možete da generišete u stvari na osnovu vaših, recimo vaše 3-4 poslednje rečenice gde sam recimo pričao o telefonima, iPhone 15-ici, kameri, vi možete da u Midjourneyu bukvalno ukucate te reči i da dobijete vizuale za taj deo vašeg reela. Uzmite ga i bukvalno ga stavite, može da bude fiksno, može polako da se kreće, sad sve zavisi od video editinga, ali u svakom slučaju možete da obogatite vaš video sadržaj. Još jedna aplikacija koju mi koristimo je RunLM. RunLM može u stvari tako da da neke specijalne efekte, da obogati vaš sadržaj i da na taj način se u stvari istaknete i cele gomile sadržaja koji dolaze. Na taj način nekako morate da shvatite, AI će da vam stvarno ubrza proces pravljenja klipova. I kao što sam rekao na početku, i Instagrama naravno, i Facebook, i Shorts, i TikTok žele što više sadržaja, AI može da vam pomogne da bukvalno duplirate broj vašeg sadržaja. Ja kažem, stvarno, izbacujte koliko fizički možete da napravite. I to nije, joj, pa meni će, ljudi će da smorim do sadiće. Njima neće da se prikaže. I to je lepota sveg tog algoritma. Ako sadržaj nije zanimljiv, neće da se prikaže. Niko neće da vidi da je glup sadržaj. Ako je dobar sadržaj, on će da pobedi. To je prva prednost koja je u stvari iza toga da pravite dosta sadržaja. Druga prednost je u stvari da ćete se vi naučiti da budete bolji. Da budete bolji, to je glavno. Vi sve što treba da uradite u 2024. je da povećate količinu sadržaja kako bi bili bolji. Više bolje. To neka vam bude u glavi i ponavljajte u krug. I samim tim, kada budete dovoljno dugo na platformi, vidjet ćete da koliko platforma ima u stvari novih fičera. Ja mislim da u budućnosti ćemo, odnosno u budućnosti u sledećoj godini, ćemo vidjeti dosta više različitih fičera koje će social media da nam ponudi. Instagram je najavio neke, Instagram je isto tako najavio dosta bolju analitiku i najavio je da ćemo vidjeti retention graf svakog klipa. Retention graf je u stvari, ovo su ljudi koji gledaju, ovo je minutaža, znači gde ljudi ispadaju. Ako mi imamo to, tačno ćete znati šta nije dobro u vašem klipu i moći ćete da popravite. Tako da, mislim da je TikTok, da kažemo, pokupio gomilu ljudi, ali Instagram je shvatio da mora da bude bolji i mora da da više vrednosti samim userima. U 2024. će se nastaviti trend koji je trenutno popularan, odnosno ne popularan, jedini malte ne funkcioniše, a to je u stvari branding i prodaja koji idu i zajedno faktički. Znači, imamo model gdje ćemo mi da guramo gomilu sadržaja i onda da vidimo koji od tih sadržaja će u stvari ići kako treba. Svi oni koji ne znate kako se pravi taj sadržaj, napravio sam klip, ovdje stoji, ili dole ću da ga linkujem, o tome kako da napravite uopšte viralni sadržaj. Ali, kada dobijete viralni sadržaj, taj viralni sadržaj onda uzmete i modifikujete da postane prodajni sadržaj. Šta to znači? Hook funkcioniše, ok, vrednost funkcioniše, ajde da vidimo call to action, kako da zapakujemo da neko klikne na link, ode do lead magneta, kupi naš produkt, šta god da vi hoćete da uradite sa tim postom. Takve postove boostujte i na taj način ćete dobiti užasno nizak CPM, odnosno samim tim i užasno nizak CPA, odnosno cost per action. Stvar je da, kažemo, stvarno nije toliko, nije više komplikovano. Pre, pogotovo Facebook i ostale platforme, kada smo hteli da targetiramo, je bilo prilično komplikovano. Morali smo stvarno da gađamo, aha, pa ova ciljna grupa. Sada sve to radi AI. Znači, da pustite platformu, ja vam savjetujem da dajete što šire u stvari ciljne grupe, da će platforma da se nauči vrlo brzo za koga je ovo zanimljivo i za koga nije, i onda da vam stvarno targetira mnogo, mnogo bolje nego vi. Na kraju krajeva uvek postoji opcija lookalike audience, koja će da vam generiše još slične ciljne grupe. Tako da, targetiranje je postalo dosta jednostavnije, bit će, ja mislim, sve jednostavnije i jednostavnije, tako da medija bajeri polako će da gube na moći, a možda će izgubiti skroz posao. Ali to je super za nas, odnosno super je za ljude koji nemaju taj skill,
skill ceo treba da vam je u samoj kreativi. Kreativa će u stvari da vam smanji trošak koji vi dajete za zakup medija. Tako da, boostujemo postove samo one, isključivo one koje su već otišli viralno. I u 2024. u stvari trendovi nestaju. Šta to znači? To znači da, kao što vidimo, dolaze trendovi sve brže, dosta njih vrlo brzo umre, dosta njih se brzo promeni, AI-evi danas jedni postoje, drugi ne. Tako da ono što je trend, a trend je od samog početka ove civilizacije, da je konstanta promena. Mi moramo da stvarno se prilagodimo na, na ovu brzu tehnološku promenu, jer jedino tako ćemo da preživimo. Tako da, ako vas zanimaju te stvari, obavezno se subscribeujte, lajkujte ovaj klip i vidimo se sledeći put.